U stvari, mislim da bih mogao otpjevati pjesmicu. Ja tvoj sam prijatelj, ja tvoj sam prijatelj, i znaj da uvijek si u srcu mom, i ja tu sam za tebe, da ja tvoj sam prijatelj. Dođi, Zlato, dođi mami. O, kakva velika cura. Što misliš, Andy, hoćemo joj dati da vozi auto? Da, a ja ću biti instruktor. Još si zabrinut. Zbog Endija? Ne. Ma bit će lijepo dok traje. Ponosan sam Kaboju. Osim toga, kad dođe kraj, imat ću baza svjetlosnu kraj sebe. Do beskraja i on kraj. Jer ti ja, to je sudbina. Ja tvoj sam prijatelj, ja tu sam za tebe. Ja tvoj sam prijatelj.